Ti si prva ovde, bilo je još par muških pokušaja, počela sam u sebe tako da predstavljaš. Da. I to se primilo. Nemam ja što sebe da predstavljam. To je, brate, tako. Ti si prva počela pričaš o sebi kao svetskoj zvezdi u trećem licu, u određenim trenucima i tako. To nije bilo pre toga. Treće lice je da ja sad sebe nazivam imenom i prezimenom. Pa dobro, možda je bilo nekim trenucima. Pa to, Jelena Karleuša je to. Ali da si sama bukvalno tako govorila i da je to... Da si to namerno radila? Ali ja mislim da niko na ovim prostorima ne može da se pohvali time da o njemu pišu svi svetski mediji. Ja mogu, pa daj mi malo kredita da se hvalim time. Pa dobro, ne jeste. Pa dobro, zaista, ti si dobacila do određenih... Jes, i tek ću, pošto tek sam napunila 40 godina. Moram te pitam, izvini, kad smo već ovo spomenuli, važiš za jednu od žena koja se najbolje oblače ovde? Ok, ti ćeš reći najbolje se oblačiš. Nismo mi ovde došli da se vređamo, nego da uspostavimo mostove komunikacije, saradnje mene i Pinka. I sad ti sad mene jedna od. Mislim, to mene boli. Dobro, najbolje se oblačiš. Hvala. I kao takvu, su te, kažem, već prepoznali u Americi i bilo je priča da su strane zvezde skidale tvoje faze. Jeste. Jel to stvarno ti možeš da kažeš da je to tako? Bukvalo neko video tvoj styling, ti ne možeš kažeš da je dobro, možda sam ja... Evo, Wendy Williams misli da je tako. Ali možda ti ipak sumnjaš u to, je li tako? Ne, pitam te. Mene pitaš? Pa ne znam koliko ljudi iz sveta uopšte na naš prostor obraćaju pažnju tog tipa. Pa, ne, tako, pravo si. Ne, to stvarno mislim. Ti se stvarno super oblačiš, ima svoj prepoznatljiv fazon i bilo gde da se pojaviš, stvarno bi... To bilo primećeno. Evo, pa vidiš šta su ljudi stavili kvote iza Vogue i nije to bez veze. Nego možda, otko znam, video neko od neke Ruskinje Pere Mikelaze, pa je to zaličilo. Zato sam te samo pitao. Jer ti si mnogo više u tome od me. Ja ne mogu da pričam o tome, jer to polje ne poznajem baš previše. A šta želiš da ti kažem? Zaista ti misliš da direktno nađu tebe? Pa evo, dajem ti glup primer. Kim Kardashian, koja mi se obratila... otvorenim pismom i napisala stvarno prelepe reči na svom web sajtu o meni, o mom stilu, o mojoj snazi. U ostalom to imate, googlajte pa ćete pročitati. Stvarno prelepo. Ako ona tvrdi da jeste bila inspirisana... Dobro, onda je to to. Ako je tako, dobro, nema šta. Ali možda ti sumnjaš u to. Ne. Ja sam samo pitao, pošto kažem ne mogu da pričam, ne znam.